Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu ispričat ću vam moju dnevnu rutinu kako s Ginzom snimam klipove, brate. To jest kako treba da dođemo do taj stadijum da snimamo klipove. Prvo ujutru, brate, zakažemo, dan pre toga, zakažemo snimanje u 12 sati. Dok se izdizamo ujutru, mnogo vreme treba prođe. Do 12 nekako uspemo da se podignemo iz kreveta. Giza. Ja malo kasnije. 12 sati Giza za svaki slučaj za kasni pola sat. To što ja kasnije ustajem, ne mogu se probuditi na vreme. Dođe Giza kod mene u pola jer. A ja zakovao, brate. Zajebavaš li me? Koliko sati debeljana jedan? Koliko sati konj jedan? Znaš koliko sati ima? Još to! Kaži. Ajde, brate. Šta je? Ustaj. Šta je bilo, ne? Slu! Sironio me! Sironio me! Što? Ne vidim me, brate. Koliko sati? Što ste kolego? Ja ne svećam se. Koliko sati? Pa ne znam, brate, kasnimo sat vremena. Pa sa šta ga, koliko sati? Dva. Što ste kolego? Ne sam skinuo. A što si pola gaće skinuo? Či ti spadne nešto ajde stajno? Ale! Koliko sam se ja opio? Muka mi! Muka mi! Daj kavu! Kevo! Nema te, nema. Ajde snimamo za dva sata, molim se. Ajde, ako se ne zabavi, ajde, ustaj. Daj ruku. Ustaj, ajde. Daj mi ruku. Ajde be, smrdiš be, ne možeš trpiti. Ne se, ajde, ajde. Na to ako kurdina tu ćeš, gledaj, gaći mi pada. Gledaj, ja mi pantalone. Ajde. Čekaj, gaći da dođem. Ne mogu gledaš ti se, be. Znači, ja ne mogu, vjerujem, te kada se dogovorim da snimamo, koliko sad ima sad? Ne znam. Što ovako ležim, be, gledaj. Ajde. Pa ne mogu. Čekaj šuljku. Ja ne mogu se mi oblačim sad. Ovako noć. Nekako me Giza podigne iz krevet. I ja odem, moram da odem do toaleta obavezno. I obavezno nosim mobilni. Giza kad vidi mobilni, brate, gotovo. Kaže, sat vreme u WC. Šta, a šta, što sat vreme? Pogledajte šta je radim u WC. Izađem iz WC-a posle sigurno sat vremen, uđemo u studio, to jest u moju spavaću sobu, to je studio. Giza sedi, čeka me, šta će si Roma? I brate, šta mi sledeće radimo? Mi sad, brate, treba da se kupimo opremu. To su tri aparata, tri memorijske, tri baterije. Bubica, mobilni, dva mobilna i tako dalje. Bem li ga šta ide do opreme, sve živo saberemo što ima. I to treba da idemo napolje. E sad, dok se nađe jedno po jedno, pošto se dan pre toga montiraju klipovi uveče i noću, memorijski su na sve strane, po čitači, po i tako to. I onda, brate, ide procedura dok se sve sabere. Čekaj, oprema šta nam treba. Treba nam... Ovo držiti će da motiš. Da nam telefon, drugi telefon, čekaj. Bubica, treba bubice? Ti treba bubica, bre! Treba ši, bre! Treba, bre, treba sve, bre. Sve je pakli. Nam ti ovde, i drugi. Čekaj, bubica. Trgni sebe, debeljane jedane, trgni se molko. Uzmi nešto. Evo ti kamer, za drugi, stavi drugi čas. Treba nam morske. Gde je druga? Gde je morska druga? Brk, no. Evo jedna dešina.
Dobro, komuš. Ajde bre! Brate, ne znam gdje! Pa, kako sad da nađem? Baterija mi treba, sam treba. Gdje su baterije? Pa, jel ima ovdje baterije? Nemoj punjač. Ima neka. Ima, i obacim voljesku. Pa, kako da pogodim da je obacim se, normalno? Daj mi kamusku, bre! Ajde, idemo se, ajde. Pa sve idemo. Ajde, sve smo pokupili, ajde. Nismo ovo razumili. Ajde! Ma je ovaj prazda sve ću nosimo. Ajde. Saberemo svu opremu nekako, sat vremena mi za to treba. Dođemo u Letnikovac gdje obično snimamo. Kad vidimo vrati Keva moja suši stvari u Letnikovac. Iako sam izričito to zabranio, ona zakačila gaći suši stvari. Bet. Ne može to tako. Ja obavezno poludim i onda sve stvari bate pobacam. Poskidam to, mora se snimiti, znači tu ne znam, ne da ima gaći, ne znam, ne ima ništa. Ne ima majice. I sve to mora se poskida. Jao be, Kevo be! Pa kakve su gaće ovo? Daj mi se slonimo. Sam rekao da... Šta da slonimo? Sto put sam rekao da ne stavljao be, bud. Čekaj pa što... Kako da si imamo gaće, be, bud? Ova, sve ti slonimo. A ne možeš to tako, be! Koji je to način? A, Kevo, Kevo. Nema se suši, ima ponovno se pere. Šta će ovo? E, to sad gaće. Ne uzgivaj. Jao. Ajde spolno. Čekaj, sedi tamo. Sedi tamo. Sedi tamo. Sedi. To su zakopče. Zakopče su sedi tamo. Sedi. Može, eh? Može? Može. Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu snimamo... I kad smo sve to rešili, brate, postavljamo kamere i kreće snimanje. I ljudi, to je naša svakodnevna rutina, bukvalno svaki dan radimo. Možda 5 dana nedeljno, 6. Neki dan preskočimo zbog neke obaveze, ali uglavnom tako radimo. 12 sati, oko 3 počnemo da snimamo, u 12 zakažemo, u 3 počnemo. Mora zakažemo u 9 da bi počeli u 12. Ali to je rano mnogo. Nema šanse se probuditi toliko sati. I brate, oko 3 do 6-7 što snimimo, snimili smo što ne toliko. I ljudi, hvala što ste gledali, to je bilo to, vidimo se u narednom klipu. Ćao! Napravi facu kao se zapneš da se usereš. Onako, ona pocimni glavu na gore. I... Ne na gore, u kadar? U kadar. A to ću staviti tom. I tom ću staviti. Da. Nisam gledao majke, stvarno sam zapeo. Te mogu gledati ko? Nisam mogu i to što. Ti smiješ ponovno. Aj ponovno, neću. Kako će bude ponovno zgaška? Tišina! Ček! Ovdje tenjiš. Neću. Zbog tenjiš 10 sekunde. Na kraj si počeo smiješ, ne ali za... Ček, ponovno ću probati kako bude. Ja osjetio. Kaže... Pa lako čovjeku. Idemo, treći kadar. Treći put da bude kupljeno, nemoj se sad smijao. Skoro se držiš u sebi. Aj, jebi ga, suze ti te čuvaju, bre. Može. Akcija! Vidi ti u kurac me, brate. Šukurac. Ne mogu, brate. Ajde, još jedan put, ajde sad. Da se kozdiš ovaj. Oh.
Prekinuš. Doći s njim. Prekine. Prekine da ne zgubimo ovaj kadru. Ajde be. Jesu one? Snijam se, ajde. Pa dobro snijam. Kad se ovi tri ljudi dopadam zubiva. Zagodno s greške. Če ti padne neko šoljove? Pa mora padne neko župijano. Baš u kurac, to je to, čekaj. Cigo, znači ti ne mrdaš? Pa ne mrdam, ja nisam, znači, ti drgove vrati. Ne mrdaj, brzo ti je lajku krevet, skide ga ti. Skide ga ti. Ti moraš, dobro, i tu moš. Pokri se i konjoš. Cigo, ništa, znači baš tako ostaje sve. Jedan rukav podignu, drugi nije. Košulj skinim, bre. Ne, bre, ovako sam lepo spio. Znači, Gile, posle 2 sekunde kad kažem akcija ti, posle 3-4 sekunde ulaziš. Ja kucam, ti kaže, ali posle 2-3 puta kucanje. Dobro. Ček, imam ideju, gledaj. Ajde, čekaj, stari. Akcija! Zajebavaš li me? Koliko sati debeljane jedan? Koliko sati konja? Znaš koliko sati ima? Još to! Kaži. Ajde. Šta je? Ustaj. Šta je?